I ajde da probamo. Znači, kao što vidite, imam tamne poručke, nemam kap šminke, još se nisam umila, sad ću se umijem. Namjerno snijem ovako. Znači, ja znam da kafa funkcioniše za celulit, to ću vam dati recept jednom prilikom, to moja drugarica Ruskinje se kunu u to. A sad ćemo da probamo kafu i med za podočnjake. Navodno stavlja se jedna kaščica kafe i jedna kaščica meda. Mada ja mislim da ne treba da se preterivati, sad ćemo da probamo. Ajmo. Znači, evo imam kafa i med. I uzela sam jednu malu tacnu. Ja mislim da je ovako dovoljno. Isto toliko ću staviti meda, znači 1:1 se stavlja. Možda vama treba za neke druge oblasti. Na licu ili već za neke fleke po telu može i to da se proba, jer generalno kafa povećava cirkulaciju. Ups, rasipa se. Kafa povećava cirkulaciju, a med, znate da ima hranljive sastojke. Znači, treba bude full tretman. I koliko sam shvatila, naravno, da se ne stavlja samo jednom, nego ga stavljate više puta. Sad ćemo da probam. I evo, umutila sam, znači, ovako treba da izgleda, da se lepo sve sjedini. A sad ćemo da probamo kako izgleda na licu. Evo, stavila sam ovdje u kuhinji pod manim svetlom, da vidite koliko je to kod mene izraženo. I sad ćemo da probamo. Ja mislim da su rekli da se drži pola sata. Pa ćemo da vidimo. U principu ovo, ako vam upadne u oči, neće ništa da bude. Sam se ubazala na sve strane. Možda treba malo drugačije da ga ne nesem, možda mogu ovom kašičicom. Ali nisam sigurno da kašičicom imam taj osjećaj. Kako to sve u njihovim videima izgleda. Jednostavno. Ja imam prirodno podočnjake na mog oca. Ali, kao što znate, ja verujem u epigenetiku, da mi sve možemo da regulišemo. Tako ćemo sada probamo da regulišemo podočnjake. I naravno, pokušat ću ovo da stavljam redovno bar 7 dana. Znači, sad ću da gostim da odstoji jedno, kako sam se umazala, da odstoji jedno pola sata bar. Sorry, koliko mogu da zdržim, sad ću da vidim. I koliko imam vremena. Ajde, da ćemo kad se umijem, će biti bar nekog rezultata. Kao što vidite, ja imam i ovaj deo iznad očiju taman, ali to izgleda super, ono kao već je našminkan. Ovo ispod nikako ne izgleda super. Znači, umazala sam sebe, telefon, ruke, sve živo. Pazite kad pravite i kad nanosite. Kao što vidite, počela se sliva, pa sam je malo razmazala. Da ga vratim malo nazad. Ali to samo po meni znači da treba se stavi puna kaščica kafe. Mazala sam kosu. Puna kaščica kafe, a pola kaščice meda. Na što liči. Ajde. I evo, umila sam se. Znači, ne mogu da kažem da su posvetlili. Doduše, ovdje izgleda mnogo žuće nego što su realno. Ali malo su mi otekli podočnjaci, što znači da je malo cirkulacija krenula. Pa pretpostavljam, ako bi stavljala bar jednom nedeljno, što ću probati, da će to biti bolje. Aj, vidit ćemo. Ali ne može da škodi. Da škodi ne može sigurno. Probajte.